Super, ako bude. Jel vi ste uzeli neke pitanja koje ja sam poslala danas? To su tva pitanja. Zato što bila sam vani već, ona sam sad na brzinu prepisala, sam pročitala intervju i super je baseline. Da, da, da. A ovo sam čisto da ne bi nešto zaboravila. Okej, može. Tako da. Nema super, da, zato što, oprosti da sam poslala tako kasno, jučer sam ali doslovno sam razmišljala ujutro o tome kako, kao rekao, valjda će poslati, nije prošlo 5 minuta i da. Poslala si. Vidiš, onako. Pa ja sam mislila jučer, znači jučer, ali bilo već, za, ja sam ti pisala, znači onda krenula pripremati, a ne znam, nisam imala svoj laptop, imala samo iPad, i onda kao ono... Da, nije praktično zapisati, pogotovo nemaš da, tipovnica. Da, i onda gledam na sat i ono je 12, mislim, neću ja sad poslati, ono, ljudi će probuditi. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste vi? Dobar dan. Šta se događa? Snimate. A šta snimate? Pa snimamo podcast.